Nakon vremenske prognoze, vreme je da ugostimo gospođu Branku Babović, s obzirom na to da smo njeno gostovanje najavili pre nekoliko dana u kontekstu radionica kaligrafije koje se održavaju u organizaciji Gradske biblioteke ovde u Lajkovcu. I upravo na nagovor Darana Milivojevića, Lajkovčanka sa beogradskom adresom, to ću da kažem, je gost našeg današnjeg izdanja emisije Sve u 16. Branka, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Kako si? Odlično. Meni prija ovo lepo vreme. Prija ti lepo vreme, dakle, čula si u vremenskoj prognozi, dakle, pred nama je onako pakleni vikend. Je li to znači da ćeš se latiti svog hobija, koji je veoma uspešan ako pogledamo ove slike koje si donela sa sobom? Hoću, obzirom da me je Darren, da kažem, ovako iznenadio malo i najavio lepo za ove dane Lajkovca, i tebi hvala na pozivu. Imam nešto još u planu da završim, tako da nema odmora, moramo tu izložbu lepo da osmislim. Kada je izložba? Izložba je 27. jula u 19:00 na mostu, starom Ćelijskom mostu. Inače, propratni je deo jedne lepe večeri književne posvećene Radovanu Velomarkoviću. E sad, mi smo sa Darenom pričali o radionicama kaligrafije, a ti si neko ko radi divno ove stvari. Znači, kaligrafija, krasnopis, umetnost lepog pisanja. Tako da kažem, kada si otkrila tu ljubav? Pa, 2000, ja sam upravo i donela rad koji je iz 2004. godine, da kažem, i to je neki moj prvi susret sa kaligrafijom, i od uvek me interesovala ta neka naša srednjevekovna i vizantijska naročita umetnost, tako da vidim da sam to mogla tako lepo i da odradim i priredim i prikažem. To je rađeno isto za jednu izložbu koja je u Valjevu održana. A da kažem, obnovila sam tu neku, taj rad u kaligrafiji 2019. godine. Bila je velika pauza. Da, baš velika. Neopravdano je, ali velika. Ne, nebitno opravdano ili ne, ali postojala je pauza, to je evidentno, ali ne bih rekao da je nešto uticala. Kada pomenemo kaligrafiju, dakle, prva asocijacija su naravno krasnopis, dakle, isključivo slova, međutim, na tvojim radovima ono što primećujemo su još neki ukrasi koji nisu vezani za slova. Evo ovaj koji ja držim u rukama i sada će ga naši gledalci videti. Dakle, ima i neke motive koji nisu isključivo slova. Tako je, meni su ti svetopisi, takozvani ta neka početna slova u našim evanđeljima i pismima svetovnim, posebno nekako bila zanimljiva i draga, baš isključivo zbog tih detalja i prelepih tih nekih boja koje tu postoje. Tako da sam od te neke ideje krenula, pa ćemo da vidimo, imam planu neko, ako malo ozbiljnije sada, da se zabavim time. Dobro, ovo je slovo R. To je slovo R. Ovo je slovo R, pošto... Osnova je taj, da kažem, kaligrafsko slovo, a ukrašeno je, da kažem, tim nekim detaljima. Ja se zovem Radomir, ovo je potpuno slučajno. Može biti i tvoje, tako da, eto. Koliko ti je potrebno vremena? Ovo je najlaičkije pitanje, dakle, ako nisi u obavezama, koliko je tebi kao nekome ko se izveštio, ako smem to da konstatujem, potrebno da izradiš jedan ovakav, da napraviš jedan ovakav rad? Kasnije može završiti u nečijim domaćinstvima, sobama, radnim prostorima? Pa nekih, da kažem, 8 do 10 sati. 8 do 10 sati, šta je ovde najzahtevnije? Pa najzahtevnije i najviše vremena, da kažem, oduzme to sitni ti detalji prosto, jer tu mora se pazi i na pero i na svašta nešto može tu da se desi. Tako da je jako važno dobro ispratiti tu liniju prosto koja je u ovom slučaju i na ovoj slici stvarno lepa. Da. I puno je tih detalja koji moraju da se onako usklade. Mada ni to zlato nije uopšte jednostavno prosto. Nije jednostavno ni lako. Dakle, što se zlata tiče, da, kojim bojama se služiš? Koje su ovo tehnike? Evo malo čas, je li ovo nastaje tako što ti uzmeš gušćije pero ili naliv pero? Šta se dešava? Pa imamo i ta kaligrafska pera, a konkretno ovaj rad je rađen rapidografom. Rapidografom? Svaka čast. Hvala.
četkicom je nanošena zlatna pena i to je što se tiče tog rata. Inače, u pripremi su zlatni listići koji su jako, da kažem, i zahtevni i onako naporni malo za rad, jer je zlatni listić onako sav penast i treperav, tako treba ga smiriti na tom papiru. Tako da, to je nešto što sada radim. Da li imaš ljudi u okolini koji znaju za tvoj rad? Šta ti kažu susedi, šta ti kažu Vračeviću? U Vračeviću? Pa to je rad koji je pripao mojoj tetki radi. Znači, svom naj, da kažem, ljudima, ženama pre svega, iz mog okruženja, moje majici, tetkama, sestrama, to su ti radovi koji su i jedini, prosto ja i nisam više od toga ni radila. Eto. Ali to je kod njih, da kažem, u njihovim tim sad nekim policama i zidovima, tako da vole prosto to. Da li se interesuju, jel postoje deca koje kažu, Branka, kako ti to radiš, jel mogu ja da vidim to, jel možeš da me naučiš? Pa, pre svega od strica mog, devojčice, da kažem, imale smo tako neku priču o tom. Ali u suštini ja to ne eksponiram, niti izlažem, niti prosto govorim nešto previše o tome, iskreno. To radim onako za svoju dušu, pa eto. Znači, rekla si do 2019. bila je pauza, znači 2020. tokom ekspanzije pandemije, verujem da si malo više sebe dala u radove. Pa, 2019. je upravo kod Arena organizovana, on je zapravo to organizovao u biblioteci Lajkovačkoj, jednu lepu edukaciju za Lajkovčane i zainteresovane za kaligrafiju. Mislim da je to bilo nekih 5 do 10 časova. Ja sam se zatekla prosto tu i vidim da ja to mogu lepo da radim. I tada je, da kažem, obnovljena malo, da kažem, ta priča o kaligrafiji. I onda je i nastalo sve ovo, da kažem. Odlično. Ja ti želim svu sreću u, ne znam koji je dan, 27. jula na promociji nove knjige Radovana Belog Markovića, gde ćeš ti upotpuniti promociju izložbom svojih radova koji su, evo, predpremjerno su mogli gledalci da ih vide. Prelepi su zaista. Želim ti da nastaviš da se dinamičnije, koliko to i to, naravno, slobodno vreme dozvoljava, da se baviš ovim pozivom i da imaš prosto neke klince i tu neku decu koja će prepoznati ovo kao nešto zaista lepo i nešto oko čega se vredi truditi i prenositi dalje. Hvala. U priči je neka, da kažem, mislim da će to, da ćemo dogovoriti prosto i smisliti neku radionicu i bit ćete svi obavešteni i na vreme informisani i deca okupljena i tako da bit će posla. Jedno čekam. Još jedno hvala ti mnogo na vremenu izdavom za sve o 16. Dakle, Branka Babović, Lajkovčanka sa beogradskom adresom, bavi se kaligrafijom. Njene radove ćete moći da vidite, dakle, na 27. utorak uveče na Starom mostu u Ćelijama. A vreme je da odemo do Uba, dakle nije toliko daleko kako je protekao upis u srednje škole, a potom dolaze i odbojkašice.